Kada je objavljen debitantski roman Ljiljana Šarac, opet sam te sanjao, već po prvim kritikama i komentarima se videlo da je reč o posebnom delu. Nakon toga je napisala roman Gde sam to pogrešila, pa onda i Zid tajni koji je povod za njeno današnje gostovanje. Ljiljana, zadovoljstvo mi je da ste ovde. Dobro jutro. Dobro jutro. Lepo je videti vas sa vašom knjigom Zid tajni, o kojoj ćemo posebno pričati, ali hajde da uvedemo i gledaoce u ovu priču kako bi oni što više znali o vašoj poslednjoj knjizi Zid tajni. O čemu se radi? Vidite, moja izdavačka kuća Eurobook 3 godine stoji iza mene i jedan za drugim projektom ispraća kako iz moje radionice prešpečeno izlaze rukopisi. Prvi roman je Opet sam te sanjao i on je istorijski roman o despotici Irini Branković. Drugi je izdat pod naslovom Gde sam to pogrešila i bavi se psihologijom, psihijatrijom, porodičnim odnosima i jednim neobičnim srpskim princom Đorđem Karađorđevićem. A treći roman je nekako kao najzreliji, kao posljedica jednog ipak iskustva u radu. Sve to, ali dato na drugi način, bavi se jednom porodičnom pričom, ženskim pitanjima i jednom izuzetno neobičnom srpskom princezom, to je Jelena Karađorđević, ćerka kralja Petra Karađorđevića. Dakle, tu se pojavljaju neke istorijske ličnosti. Vi ste u sve to ubacili i fikciju i napravili od toga roman. Dobro, to je uvek interesantno videti, jer na kraju krajeva i iz sveta nam dolaze knjige sa sličnom tematikom, gde su neki pisci obradili to na sebi svojstven način. Koliko se vaša pozicija pisca danas razlikuje u odnosu na, recimo, neke situacije u kojima ste bili debitant? Kako se danas osjećate kada iza sebe već imate, sada već 3 knjige? Vi negde krećete iz nekog podruma jer vas niko ne poznaje, jer vam niko ne veruje, jer treba da poverenje čitalaca zaslužite. I onda vaše knjige su zapravo vama najbolja preporuka. One vam otškrinu vrata ili vam širom otvore ili vam stave tačku i kažu ti nisi za taj posao. Pokazalo se da su knjige pisane tako da su lako čitljive, da su teme intrigantne i da su privukle pažnju. Tako da je prvi roman otškrinuo vrata, drugi roman ih je otvorio, a mislim da je ovaj treći onako jedna pitka, lepa priča koja nikog neće ostaviti ravnodušnim. Ali kako vreme prolazi, stvari i vizura se menja. Zapravo dobijate jednu višu perspektivu i uvid u svoj rad i to kako treba da radite. Jer znate šta, kad napišete prvu knjigu, vi ste izgubljeni u svemiru. Vi ne znate šta vas tek čeka posle toga. Od traženja izdavača do promovisanja knjige. Najteže je stvoriti ime i prosto steći poverenje. A kada to onako stidljivo počnete da radite, onda shvatite da nema kraja. Jedan moj dobar prijatelj je rekao, ti si sad tamo na poziciji gde nema natrag. I zaista jeste tako. A kada onako nađete zlatnu žicu i dobru temu, onda ste vi na dobrom putu da odradite to što želite. Koliko je bilo teško odabrati naslove za svoje knjige? Kažu pisci da je to skoro ista težina kao i napisati roman. Jer jedni vam daju savete, drugi vam kažu ovo je dobro, treći vam kažu ono je dobro. Kako ste došli do zaključka da recimo ovu knjigu treba nazvati Zid tajni? Prethodni naslovi su čitave rečenice. Opet sam te sanjao, gde sam to pogrešila i prosto je pretilo da postane manir. A prepisivati samog sebi i postati monoton je nekako opasno. Ovi naslov si sam nametnuo jer je tema neobična, provokativna. To je susret 2 bića, 2 vremena, 2 žene, 2 priče. Lepo ste rekli da je to u skladu sa načinom pisanja savremenih svetskih romana, gde je to paralelno pripovedanje u sadašnjosti i prošlosti vrlo moderno i vrlo intrigantno. I onda se naslov nekako, znate šta, kao kad sanjate dobar san pa ga upamtite. Tako je dok je bilo rad na rukopisu, taj Zid tajni je prosto iskrsao predamnom i ja sam ga uzela kao radni naslov. Ponudila sam izdavaču još nekoliko, ali su oni rekli da je ovaj kratak, pamtljiv, provokativan i da prosto
mami da otkrijete, da zavirite iza tog zida i da otkrijete tu tajnu. A onda ste vi već pola posla odradili ako je to takav efekat koji zapravo on ostavlja. Zapravo to je izlog knjige. Tako je. I taj izlog na neki način prodaje knjigu ukoliko onaj koje kupuje ne bira po tome da hoće samo određenog pisca, da hoće određenu tematiku itd. Šta ste želeli da oni koji pročitaju ovu vašu knjigu zaključe? Negde svaki pisac pošalje neku poruku. Šta je vaša poruka u ovoj knjizi? Moje poruke iz knjiga nekako iskrsavaju same. Nemam tendenciju da nametnem nešto čitaocu jer bi ga onda pocenila i njegovu inteligenciju. Ali zapravo namera mi je bila da uživaju. Ide leto, ide lepo vreme. Namera mi je bila da uplove u taj jedan neobičan svet, da zavole moje likove, da ih se poistovete sa njihovim sudbinama, da shvate koliko je zapravo život sam u toj knjizi dominantan, jer glavna junakinja u savremenom vremenskom trenutku je žena koja je operisala dojku, koja se oprašta sa životom u 33. i onda shvata da to nije kraj, da uvek ima nade, da se treba ići dalje. I ja sam mislila, pišući ovu knjigu, samo jedno. Ako bar jedna žena ode na neku kontrolu i izvrši samo pregled, ja sam uspela sa ovom knjigom. Onda je ta priča iz prošlosti jako dirljiva i ona je probudila želju za životom u toj junakinji savremenog vremenskog trenutka. I zapravo sam htjela da kažem, lepo je da čitamo o Lujevima, o Romanovima, o stranim rojalskim porodicama, ali mi imamo naše priče koje su neispričane i ova knjiga imala je tu želju da otkrije taj jedan čaroban svet života Jelene Karađorđević. Jer vidite, ona je rođena recimo na Cetinju. 10 godina je živjela tamo sa bakom i dekom, nijednom ne kročivši u Srbiju. I oni su sve vrijeme bili lutalice. Onda je živjela u Ženevi, pa je se onda u institutu Smoljni školovala, pa je udata za jednog Romanova. Pa to je priča za, čini mi se, Nikitu Mihalkova i da napravi celu jednu sagu o jednoj takoj životnoj heroini. A nje u našem srpskom svetu nema. I onda sam joj rekla, pa ovo je blago. I onda sam dosta vremena provela da istražujem. Mnogo sam je zavolela čitajući o njoj, jer je jedna humana, divna, topla žena. I to sam htjela da ispričam. Kada ste vi prepoznali pisca u sebi? Kada ste doneli odluku da ćete da počnete da pišete? Neko ko završi književnost uvijek ima tu jednu željicu negde u podsvesti da se usavršava i da se ohrabri da uzme pero u ruke. Znate šta? Najteže je napisati prvu reč. Najteže je napisati prvi stih. Najteže je napisati i izdati prvi roman. Čini mi se sada da imam veću dozu sigurnosti iza sebe kada stoji jedna dobra izdavačka kuća iza mene, moji naslovi kao preporuka moje čitateljke koje se jave sa utiscima. To je nemerljiv osjećaj. Ali kao mala sam pisala stihove i umem da se našalim, da kažem da sam pesme pisala dok se nisam srećno udala, onda mi je sva inspiracija prestala, jer valjda bračni život i ta svakodnevica negde pesnika skrajnu, a probude u vama ženu, majku, prosto i posao vas odlači sa te teme. Onda kad imate dovoljno godina i dovoljno iskustva, onda se ukaže prilika da za jednu ozbiljniju formu za ovaj roman kao takav, jer smatram da je on izuzetno izazov veliki. Da, rekli ste nam šta je bilo teško piscu u smislu pravljanja prvih koraka, a mene sada zanima kada ste već oformljeni kao pisac i kada ste, kao što sami kažete, sigurniji, šta je teže napisati, početak ili kraj jednog romana? Da li negde oscilujete kada krećete sa pisanjem? Kako završiti, recimo, neki roman? Jer onog trenutka kada stavite tačku na roman, tu više ispravke nema, je li tako? Tako je. Sve je teško i sve je lepo. Ja kažem da je u narodnoj priči u cara Trojana kozje uši, ona rupa, mesto gde su oni šaputali sve tajne. Negde je pisanje romana za mene ta vrsta terapije, oslobađanja, uživanja. I ono što filtriram i svakodnevice, to se negde nalazi ovde. Postala sam dobar posmatrač, postala sam dobar slušalac. Moje drugarice kažu, plašimo se koliko dobro nas čuješ i koliko sve umeš da primeniš. Naravno, izmenjeno, prilagođeno.
Ali negde život traži kanal da nađe put, jer fikcija sama je gola, kruta, nedovoljna, mora da ima dobrog fila, a životne stvari čine tu priču zanimljivom. Onog trenutka kada nanjušim dobru temu, jako sam zadovoljna, ali ne počinjem da pišem dok je onako ne doživim, ne sagledam sa mnogo strana, ne istražim, posebno što su mnoge teme u mojim knjigama istorijske. Stvarno bi bilo oholo, ja kao profesor književnosti, da stanem iza ove neke istorijske teme laički. Treba stvarno podrobno da se spremim, da proveravam činjenice. Jer, pazite, da li je ruža plava ili žuta, to je umetnička sloboda. Ali ako istorijski podatak pogrešite, vi ste napravili ozbiljan prekršaj kao pisac. Tako da, rad, a onda se to onako kao jedna nabujala reka prelije. I kraj može da bude neizvestan, a može da bude nešto što vas čeka, ceo taj proces pisanja, i onda se sav taj puzzle sklopi, rasklopi pred vama, i onda vi vidite tu široku sliku i onda stvarno budete zadovoljni. Ne želim da zvučim neskromno, ali to je, pored rađanja deteta, najlepše iskustvo koje mi se dogodilo, jer je to stvarno deo vas u koji, mislim, mnogo ste uložili u to, onako emocija, rada, svega što znate. Dakle, ja neću pogrešiti kada kažem da je vas pisanje promenilo na bolje. Vi ste se negde tu pronašli, očigledno pomenuli ste i terapiju. Postoji takozvana biblioterapija, to je za nas koji čitamo knjige, ali svakako je terapija i pisati knjige i izbaciti iz sebe možda neke stvari koje tu čuče. Kome prvo date da pročita vaš rukopis kada napišete knjigu, kada ona još uvek u rukopisu? Verovatno ćete se nasmejati, ali svom suprugu, zato što je on jako strog kritičar, zato što je on iz istočne Bosne i njegov jezik je izuzetno čist. Znači, on iz dva ugla čita rukopis, prvo kao narativni tok gde kaže ovo mi je nejasno, ovo moraš da pojasniš, vrati se, nemoj da žuriš, onako baš je strog, i jezički ume da kaže aha, ova je rečenica doradije, a kada prođem njegovo sito, onda dajem najboljoj drugarici i negde postajem sigurnija. Ta drugarica stalno kaže piši još, čekam te, ajmo dalje. I kad imate tako nekog ko vas pokreće, onda je to dobar osjećaj. Ima li neka nova knjiga koja čuči u vama, nešto što već čeka da ugleda svetlost dana? I kao da ste zavirili u moju radnu sobu, zato što ova tri romana su nekako kompatibilna, srodna i temama, i stilom, i pričom. I onda sam rekla pa neću više da ličim na samu sebe. I krenula sam u jedan potpuno nov projekat, savremen, zanimljiv, moderan. I kada sam svojim tetkicama u školi rekla koja je tema, one su rekle Ljiljo, prodat je u pretprodaj, i neka nas sačekaju ti romani zato što im se dopala tema. Tako da mislim da sam na pravom put ponovo. Sjajno, čekamo vas sa novom knjigom. Biće mi zadovoljstvo. Vidimo koliko se razlikuje i zašto je smatrate drugačijom. A dok se to ne desi, ja vam želim puno uspeha u daljem radu. Hvala, treba će mi. Nastavimo dalje. Poštovani gledalci, televizije HEP, na pravom ste mestu. Ostanite uz naš jutarnji program.